Et si c'est non. Диспичка, а? Какое? Шейма? Диспичка, а? Ой, че тебе матрица, да? Говное на мазу. Смрдива, смазь, бри. Юбе, гамай! Юбе, юбе. Зан є сладок. Єс, єс, кавун. Ружані. Тебе матер мала. Шта е било, бри? Е, ајмо сад горе се бијемо, ако нечеш, бе ти си онда највећа пичка на свијету, разумеш? Нема да ме смараш више! Курва мала, бри. Сад ќе дошло да се кучиш, а? Тебе матер мала, а? Ојче тебе матер. Па немој онда... Сад ќе им да видим.